roku w jednym kacynoradzie. Musi sąd. Musi truba na wołaku. To znam, jak to zvuči ovako iz bluza, kad sam tad smradu tam na vlaku. Da, radiš u hali, sam ću pip! Šta? Nije ti dobro. Nakon ovog, nakon njih se ide na pauzu. Do jedan onda valjda. Do jedan ili u jedan? Pola sata. Ali od kada? Ili to kako ko ode? Kako kaže ko pođe? Doslovi još jednu. Jedna kategorija gotova. Je? Je. I poslije ovo.